velikog sela koje se nalazi u okolini Knića. Ili Kniča. Iz kog su se? Iz Ruža. Blizu ste, ali mi. Na 1.20. Iz Kragujevca. I još sad vas molim za još jednu pomoć da date naslov ovoj pesmi koju ću sada kažem. Ja sam rođen u školi, u znaku prvih pisanih slova. Život moj i dalje teče pod piramidom školskog krova. Ja živim samo u školi. Na tom broju je moja kazaljka stala i kad pred školskom tablom stojim, ja stojim ispred đačkog ogledala. I svaki dan se rađam u školi pod slikom školskog sveca, gde u vrtlogu glasnog smeha životu uče me deca. Škola, ali ko stoji pred decom stalno i uživa? Bravo, to je jedna česna. Valila se nežna plima, kako nežnu čipku ima, od prozračne morske vode po poslednjem kriku mode. Da je tako, kaže ona, sva je kao primadona. Kaže da je mesec, voli da ne može da odoli. Oseka se samo smeška, ni njoj čipka nije teška. U desečka gleda ona i svadbena čuje zvona. Morska igra tako traje, priroda je nama daje. I ljubav i rime ima, priča traje vekovima. Da budemo opet blizu vode i blizu peska, pa ćemo da vidimo šta se u pustinji radi. Reši ponekad vetar pa poludi, te baci pesek sa visine, ponesi sa sobom preko mora i u pustinji napravi dine. Kao balon se nekad naguje vetar, te sitan pesak njiše li njiše, a kada mu na pamet padne, gumicom brdašca peska zbriše. Jedino Kamila tom se ne čudi, jer stalno žmuri dok pustinjom hoda. Žmureći tako sanja o tome, kad će u pustinju da dođe voda. Odnosno tema mojih pesama su dečji nestašluci u školi, a takođe i gradivo. Eto, na neki način ja se borim da usvojimo gradivo na neki lepši, zabavniji, kreativniji način. Čućemo deo toga. Za početak, da li znate koja je najlepša kriva linija na svetu? Osmeh, jel da? Svaka čast, brzo ste pogodili. Pesma se zove Smeh i dogodila se u školi. Znači, u školi se danas dogodio peh. Umesto da učim, spopao me smeh. Ko da me golica smehotresna sprava ili po meni šeta cela četa mrava. Prestani sa smehom, rekoše mi mnogi, neki zabrinuti, a neki strogi. Baš je lucka stova i kikotavi momak, od tolikog smeha boleće ga stomak. Pošto se u školi od ranih dana, od prvog razreda pa nadalje, jel da, događaju razne ljubavi, eto tako jedna ljubav je mučila ovog dečaka koji je eto i u snovima čak doživljava. A ovi snovi se zovu slatki snovi. Ujutru dok slatko spavam i dok sanjam slatke snove, mene bude, vuku, mole da ustanem, škola zove. Onda se ja lenjo nečkam, nije mi do ustajanja. Ko izmisli prvu smenu, najlepše se zorom sanja. A ja sam se taman sada približio jednoj stoji. Usno u keks joj ponudio, tata me od nje odvoji.
Ako snovi predviđaju, babe kažu ima leka. U školi će smeđa stoja negde ipak da me čeka. Biću hrabar i odvažno, otkriću joj tajnu pravu. U snu te već volim stojom, al bih prešao i na javu. Na živce mi sve to ide. Gde god krenem, eto vike, mama, tata, baka, deka, isti su mi bez razlike. Ne bih da sam koji oni, nek me puste, znam ja gde ću. Zato javni proglas dajem da odrastem, baš neću. I još jednu, deco, ja pišem stihove. Hvala. Ovo je moj prvenac, skoro izašao u Crnoj Gori, moram da se pohvalim kako izgleda, zbirka pesama van gradiva. Inače, pišem stihove koji imaju veze sa nastavnim gradivom. Cilj je da malo vama olakšamo rad, da lakše usvojite nastavne zadatke koje imate i nastavne sadržaje. Nadam se da će jednog dana i ta knjiga ugledati svetlost dana. Iz te knjige mala pomoć četvrtacima. Otkad znam za svoju babu, kritično je njeno stanje. Zbog bolova koje ima, posećuje stalno banja. Banjala se u Vrnjačkoj i u banji Koviljači, a za spokoj njene duše Sokobanja mnogo znači. Banja Vrujci i Ribarska, tu joj godi topla voda. Gancigradska i Pribojska, mojoj babi prava zgoda. Mataruška, Jošanička, nijedna joj nije strana. Prolom Banja, Vukovička, omiljena i bez mana. Objektivno gledajući, bolest joj je opravdanje, a da vidi belog sveta, zato ovi služe banje.